I pozdrav ljudi od Vakiful TV i danas igramo Agario. Kao što vidite, opet se srećemo u ovom klipu, ali nismo dugo igrali Agario, dakle, nadam se vidjeti ovaj video. Kako je svema? Evo krenuli smo. Kao što vidite, zove se Dog the Dog. Znači, ja uopšte nisam dobar u ovoj igrici. Igram je dosta, ali nikako ne mogu da uvežbam. Dakle, teo sam ovako malo šalim. Ne znam da li ste vidjeli moj prošli video. Pod nazivom Troll Haha. Već, sigurno ste vidjeli. Nadam se da ste lajkovali, da vam se svidio video, šerovali. I u opisu jednog videa ću staviti na kanal mog druga i možete da uđete u njegov kanal. A što se tiče mog kanala, slobodno molim vas lajkujte, subscribeujte, šerujte, pratite ga šta god hoćete, jer ja sam ovdje počeo sa nove klipove sa YouTube-om. Sad vam se izvinjavam, dugo nisam igrao igrice, pa sada mogu malo snimim. Dobro. Opa, ovaj ga jede. Bezi. Ne, ovdje putiću. Koliki je. Da, niste. Što se tiče ove igrice, sigurno znate da je nađete, znate kako se zove, meni je mnogo dobra. Nadam se da i, ja pojedem. Nadam se da ste vi youtuberi, a ako jeste, u komentarima pišite vaš naziv kanala i ja ću gledati, lajkovati, šerovati, subscribe-ovati. Ajmo da nastavimo s igrom, ljudi moji. Znači, ja se nisam baš puno proslave kod YouTube-a, imam 8 subscribe-ova, pa se nadam da ću uspjeti da podignem popularitet, da ćete me vi gledati, i to je bilo to. Opa, beži. Ovo je prvo mjesto. Ne zove se nikako. Dobro, ajde pukni. Ne, pojeći me. Eat me now. No, eat me. Don't eat it. Beži. Ne, beži. To. Okej, ajmo da nastavimo. O, izlet je ovaj mali. Bolje ga nisam ni... pojao sam ga. Pa dobro, sad se radi. Ući ću ovdje. Da provam tu foru da neko uđe. Dođi. Dođi. Eto ga na. Eto mu ga na. Kad je šalio se sa mnom isto. Opa! Ne, za malo. Ne! Team. Thank you. Hvala ti. Onaj šlepi miš mi dao. A ja ću njema svoj svijet. U redu. Znači, ja ću, zaboravim, kažem, ja ću snimati neke smiješne klipove, challenge, slobodno, možete sada početi da mi pišete u komentare, ja ću sve to odgovarati u jednom klipu. Dobro, dalje. Ne, ljubo te, ja ga nisam ni primetio. Okej, ovaj dog je naziv je baš tužan. Moram da promenim neki drugi kasnije. Nemam sreće uopšte u životu. Beži, nemoj sad i ti! E, to pojedi go, ne? Debiju. Beži. Evo ga, moj friend. Ja sam tvoj prijatelj. I ti moj, evo ti.
I to baci malo. Da još. Pa daj još malo, pa boje smo dogi. Ovo je proces rasklanjivanja. Ajde, daj još malo. Ne, to! To daj mi malo. Ne. Jo, pa daj mi malo. Uzmi urač. Mi ujaco. Nema da sme pojela. Zmijaco. Beži. Ne! Veliki beži. Ja sam mali, beži. Evo ono čudno je. Stvarno. Evo ga dog još jedan, beži. Od mene. Samo ima 60. I ovog mogu, a ne mogu. Prebrzi za mene. E, Jumbo, planirao sam zove kao ti. Ali neću. Prebrzi. Ne! Ne mogu ti pojeli. Ne, nemoj se razvojati to. Ne! Nasa. Izove nas. Pojedi ga. Ne! What the fuck? Izvinite zbog psovki. Ali mora sam. Okej, ovdje ću nekog zajebat. Dođi unutra. Ne, to je za malo. Srbije su. Kao da jazi. Ne! Moram malo da tima s nekim. E, na primjer, ovom osom. Daj malo. Pa daj malo, evo te. Ja sam doge. I kako sam sam i tužan. Daj mi malo hrane. Daj mi, bre! Beži odavde. Da se prehranjujemo od ovih čuda. Doge, izvali. E, daj mi opet, izvali. Ne, tu još. Ne, to ti meni dao. To se je trebao njemu da dam, imbecil jedan. Ali meni će da dao. Ko si ti, imbecil? Asturijano. Kako glupo ime. A ja, moje najpametnije ime. I najpametnije. I najlepše. Dodi, gledam ti iz rupice. Gledam te iz rupice. Gledam. Redu. Sad dođe. Joj, nisam promukao. 106 imam već. E, to je već napredak. Okej, ne treba. Ovo je veliki, beži. Ne, pa pojede. A kada je dobio veliki ulo. Znači što pojene nije krano. Otkaj znam. Dobro. Nešto mi bagove ovdje. Opa, vidite to. Ovo čudo ispaljuje. Daj. Samo meni daj. Daj. Bob. Beži od mene. A ti se beži od mene. Imbeći, kojno. Pojeni. Beži, jebote, da me pojedeš. Dog! Dogged. Dogged. Daj malo. Pa ne da me pojedeš. Ote, daj malo. Ne! Pa jebote, što me pojede? Koji si ti debil, jebote? E, zaboravi. Pa ipak nisam ja debil. Opa, gangsta. Opa! Ne, ušao sam ja ovo čudo. Bezbrio više.
u redu, da nastavimo dalje. Ovdje ima dosta, ali ovo će me debil pojesti. Ne, ne! Sve rekao, menjam ima ovaj nesrećnik. Zvaću se. Ne. Minecraft, ne. Neću tako imat. Kako zovem? Tem. Ajde, Tim. Tem. Pa onda dva znaka uzika ću staviti. Dva znaka uzika. Ne, tri stvari. Tako. E, sad je mnogo bolje. E, sad će mi neko davat malo. Evo, zato se ovaj zala džamba. Opa, vidite. Vidite vi to, ali ne mogu da uzmem. Ova kokoska mi dala. Ne! Vidite, svi hoće da timaju, ali na kraju me chicken pojao. Ajde neko, ajde ti da timaš. Živo se pali. Dođi da timaš. Daj malo hrane. Ništa toga. Moram nekog velikog da nađem da mi daje puno hrane. Slaniša, ako biste već. Opa, vi koliko odima? Ja sam car. Možda i ne. Ali ja sam car. Možda i ne. Ja sam car. Opa, bolje sakrim odim. Opa, pa to beži. Ode. Ne, beži tamo. Odima bare hrane. Biće mnogo veći od njega. Batića sam se baš zaglavio. Ne. Đorđa! Beži ovdje. Ne! Ovo za malo da pojede. Čovjek igrica je malo dosadna kada nemate šta da... Kad ne znate kako se povedi. Znači, mnogo je dosadno. Jer ovdje nikad nema kraja u ovoj igrici. Ne! Ko što vidite, nema. Ne! Što se desilo? Kad se stvorio ovaj? Briga me, barem se izgubi. Ne, sad i vi. Pa ja. Okej. Okay. Daješ malo, veži. Ne! Pa više, šta mi je? E, ljudi, moram malo se potrudim da ne bude više ovako. Aj daj još. A daj još. Opa, ne ti, nećeš pre mene. E pa, baš hoćeš. Opa! Uzao si ovo govorio. Sad ja kao već od tebe. Kao se te pojavio. Dođi. To! Uzao si ti još. Dođi. Uđi to slobodno, uđi. A fuck. Ne! Džambo je pojao nas. E, sad ću se zvati Doge opet. To je to ime koje svako pamti. Najpoznatije ime u cijelom svijetu. Volim kvijem banane. Okej. Daj još malo. Moram se potruditi da ovaj klip ne bude mnogo dugačak kao onaj prošli. Ne! Kako me smaz. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ćete mi subscribe-ovati. Znači, snimat ću još klipova. To je to. Ćao.